A u Novosadskom pozorištu prošle nedelje otvoren je dobrotvorni bazar knjiga, tokom kojeg je foaje te institucije pretvoren u bogatu biblioteku. Zahvaljujući velikom odzivu posetilaca koji su donosili i kupovali knjige, akcija će biti produžena do kraja marta, a na licu mesta se nalazi naša Maja Kuzijan. Majo, dobro jutro još jednom. Reci nam koliko je novca do sada prikupljeno i na šta će vam biti usmeren? Dobro jutro, Milenko. Da, mi smo ovde u foajeu u Novosadskom pozorištu. Prethodne nedelje prikupljeno je više od 85.000 dinara samo od prodaje knjiga, kao i oko 25.000 dinara od prodaje ulaznica od humanitarne predstave koja je takođe bila prošle nedelje. Sav novac će biti usmeren Nacionalnoj organizaciji za retke bolesti u Srbiji, a svakako više detalja o produženju ove akcije i o samoj akciji reći će nam moja današnja sagovornica, portparolka Novosadskog pozorišta, Jovana. Dobro jutro. Recite nam kako je nastala ova ideja u stvari da se nešto ovako humano organizuje? Dobro jutro. Kako ste i naveli, u Novosadskom pozorištu je protekle nedelje, tačnije u ponedeljak, započeo dobrotvorni bazar knjiga. U pitanju je humanitarna akcija koja podrazumeva da se uz pomoć naših sugrađana i naše publike prikupljaju stare knjige, da se prikuplja stara literatura koja se potom prodaje ovde u foajeu Novosadskog pozorišta. Ove godine smo se opredelili da sva prikupljena sredstva dodelimo upravo Nacionalnoj organizaciji za retke bolesti u Srbiji. Prvobitno je bilo zamišljeno da akcija traje do 29. februara, kada je Međunarodni dan obeležavanja retkih bolesti u svetu. Međutim, nakon što smo posle te subote, posle 29. februara, napravili neki presek i shvatili da nam je akcija odlično išla i da je odziv naših sugrađana bio jako dobar, pomislili smo da bi bilo idealno kada bismo akciju produžili. Tako da će akcija trajati do kraja marta meseca i svi zainteresovani će moći da se priključe onim danima kada su predstave u Novosadskom pozorištu od 2 do 7. Ovde ima i stručna literatura, ima i beletristika, ima različitih naslova. Šta je ono što Novosađane možda najviše interesuje? Koje knjige, da li imate neke podatke? Pa upravo tako, može se pronaći raznolika literatura. Zahvaljujući našim sugrađanima pristigao je veliki broj knjiga i ne samo sugrađanima, nego su se i neke institucije i humanitarne organizacije priključile ovoj akciji, pa smo tako dobili donacije od biblioteka i od Crvenog krsta. Zahvaljujući svima njima, ova akcija je u stvari ovoliko uspešna i zahvaljujući njima ćemo Nacionalnoj organizaciji za retke bolesti moći da uručimo tu donaciju koja je do subote iznosila 85.500 dinara uz prihod od prodatih ulaznica od 25.000 dinara. Cene ovih knjiga su simbolične? Tako je, cene knjiga su 100 i 200 dinara, pristupačne su svakome i tako svako može da se priključi akciji. Dakle, svi ljubitelji čitanja mogu doći ovde i izabrati neki naslov za sebe. Hvala vam puno, Jovana. Kao što ste čuli, svakog dana kada su predstave u Novosadskom pozorištu možete doći i izabrati neku knjigu za sebe ili za dragu osobu kao poklon, što da ne. U svakom slučaju novac je prikupljen, prikupljaće se i dalje do kraja marta, a svi su dobrodošli. Vrata Novosadskog pozorišta su otvorena za sve ljubitelje knjiga kao i za one koje žele da obraduju dragu osobu, kao što sam već rekla. Toliko od nas, od dežurne ekipe za ovo jutro. Studio. Hvala ti, Maju, na svim informacijama za ovo.